Ciklon, čiji je centar u oblasti Crnog mora, danas nam donosi više kiše i pljuskova, uglavnom popodne i krajem dana. Najhladnije je danas na Kopaoniku, od 1 ujutru do maksimalnih 5 stepeni u toku dana, a na Zlatiboru od 6 do 13 stepeni. Na Kopaoniku je pre dve večeri padao sneg, što nije neuobičajeno za maj mesec. Na Kopaoniku sneg zna da pada i leti. Prema dostupnim podacima, bele pahulje su se pojavile 9. jula 1998. dok je snežni pokrivač 29. maja 1991. bio debeo čak 29 cm. Ovakva pojava se posljednji put desila pre 14 godina. Tokom juna sneg je padao i 2005. i 2006. godine. Zadržava se period sa nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika za hronične bolesnike, a naročito za cerebrovaskularne i osobe sa disajnim tegobama. Kod meteoropata su mogući nervoza, problemi sa snom i glavobolja. Opre se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. U petak i prvog dana vikenda nas očekuje slično vreme, sa kišom i pljuskovima, dok se u nedelju očekuje promenljivo oblačno i malo toplije, ali bez padavina. Leto pred nama biće pakleno, a toplo vreme zadržat će se sve do novembra, najavljaju meteorolozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Srednja minimalna temperatura vazduha u junu imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti više za oko 1,6 stepeni u odnosu na višegodišnji prosek. Srednja minimalna temperatura vazduha i u julu imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 2,5 stepeni u odnosu na višegodišnji prosek. Ista je prognoza i za avgust. Srednja minimalna temperatura vazduha u avgustu imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 1,2 stepena u odnosu na višegodišnji prosek. Po prognozi, srednja minimalna temperatura vazduha u septembru imaće vrednosti u granicama višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 0,3 stepena u odnosu na višegodišnji prosek. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, srednja minimalna temperatura vazduha u oktobru imaće vrednosti u granicama višegodišnjeg proseka, pri čemu će njena vrednost u proseku biti viša za oko 0,3 stepena u odnosu na višegodišnji prosek. Broj tropskih dana sa maksimalnom temperaturom od 30 stepeni i višom tokom leta kretaće se u nižim predelima u intervalu od 30 do 55 dana. Kada je reč o padavinama, prema prvim najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, za ovaj period očekuje se sušno leto u većem delu Srbije. Sezonska količina padavina biće od 120 do 250 mm, dok će u brdsko-planinskim predelima biti nešto više vrednosti od 190 do 250 mm.